Revolucionarni novinar je podigao ruku i uveren da je pronašao manu na toj slici. Kaže, gospodine, može jedno pitanje? Slikar kaže, izvolite, gospodine. Kaže, slika je prelepa, da se razumemo, ali napravili ste jedan propust. Kaže, kakav propust, gospodine? Pa kaže, vidite, naslikali ste Hrista kako pokušava da uđe na ta vrata, ali propustili ste da naslikate kvaku. Ta vrata nemaju kvaku, kako može Hrist da uđe? Slikar se nasmio i rekao mu, ne, gospodine, nisam ja pogrešio, vi ste. Naslikao sam Hrista koji pokušava da uđe, ali gospodine, vrata čovjekovog srca otvaraju se iznutra. Nema potrebe za kvakom sa spoljne strane. Bum! Znači, ja kad sam čuo tu priču, rekao, to je to. Mi smo ti koji treba da otvorimo vrata svoga srca iznutra. I samo onda će Gospod da uđe u naše srce. Neće provaljivati na silu nikada. Zašto? Oduzeo bi nam taj dar slobodne volje. E to je sila i milost Božija. Zamislite najmoćnije biće univerzuma koji neće da uradi ništa. Koji je samog sebe ograničio, davši nama slobodnu volju koju čak ni anđeli nemaju. Jedan veoma onako